Znači, znam da se nisi baš proslavila sa prošlim zadatkom, ali imam novi za tebe. Okej, da. Mislim, nije kao da si ti neka najbolja osoba za ovu misiju, ali nemam koga drugog da zaposlim, svi ostali su na zadatku, tako da... Bolje bi ti bilo da ovu ne zajebeš kao prošlo. Obezbedila sam ti posao. Tamo. Tako da javi kako napreduje. Vidimo se. Max Medling, ha. Tako li se upate? Naravno da neće čuti. Super. Aha, kuku. Gdje je sad malo to malo govno? U njegovu. Gdje je sad? Mogu li znati što se ovdje dešava? O, hej, Saro. Ma, traži neki mali magnet. Evo ga ovdje. Munjo, majke ti, što ti radiš? Pričaj mi o svom letovanju na Bahamima. Ju, Bože, za malo da zaboravim. Čekaj tu. Izvoli. Divota. Izgleda ovako da si ga rukom pisao. Da, niko ti zaboravio pokloni od njega sad sklepao. Piški mi se. Okej, možemo li da nastavimo? Organizovana grupa plaćenih ubica. Sebe zovu lovci ili kako već. Uspješno usmrtili već nekoliko žrtava. I do sada su imali kriminalne dosije. Oh boy, ubistva, ha. Moram da dobijem takav zadatak. Moja baterijska lampa! Sve je u redu, sve je u redu. Neće niko te povredi. Moćna pomoćnica. Čuti ne seri. Pa, draga moja bivša, što te dovodi u ovakvu situaciju? Prvo, ne zove me tako. Finansijski problemi, a?
Možeš početi odakle hoćeš. Cijela kuća je tvoja. Kako god ti kažeš. Sky, ha? Majko sveta. Okej, ne. Možeš početi od kuhinje, ha? A ti to odgovara, ne. Šta je ovo? What the fuck?